Фаннеджи, Фрамутаги. Stvar je noge. Znači, ova desna je dobro. Znači, probajte da vam ode posle prsta, imate jastočiće. Znači, jastočići dođu na uzastav. I ta noga bude uz motocikl. Znači, ja kad gledam spreda, ja ne vidim njegova stopala. Jer ako vise stopala, pusti noge dole, no, obesi ih samo na uzastav. Znači, ja sada kad gledam, šta će prvo da dohvati u zaokretu? Prsti. I to će dohvatiti na ovaj način. Da, kolenima begnete.